Ćao! Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Došli jednom raz i doneo mi je moju treću policu i ovu stolicu. Jedan raz se zove Formidale. I ja sam tako uzbuđen jer sam toliko dugo planirao da... Ne samo da radim ovaj video, nego da imam i treću policu, zato što sam došao u stadion gde sam imao gomilu knjiga, ne znam koliko ovde možete da vidite. Čekaj, imam koliko možda se vidi. Pa dobro, ne može mnogo da se vidi. Ovde imam gomilu knjiga, koje više nisu imale mesta na mojim policama. I onda sam ja odlučio da je vreme da kupim treću policu i to sam i uradio. Generalno volim ove buke police zato što su sasvim dovoljno velike. Ja od svoje lične imovine imam samo ovo i moje knjige i ništa više. To je jedino ono što je moje. I zato onako mnogo vodim računa o svemu. I za današnji video ću da radim reorganizaciju polica, gde ću da... objasnim gde će šta i kako da mi stoji. Ja sam izbacio sve knjige sa mojih polica. Trenutno imam knjige na svom krevetu, imam knjige ispod vas na radnom stolu i imam ovde jednu ogromnu gomilu knjiga. Moj proces organizacije neće da bude po boji, eventualno po žanru na nekim policama. Imam neke police koje će da budu isključivo za određene pisce. U mojej glavi su mi ove police na vrhu najbitnije, pa su mi onda onako druge police, imam jednu ideju šta želim da njima da radim. I znam otprilike kako će treće da deluju, već četvrta i peta, to mi je već onako, možda ne manje bitno, sve knjige su bitne. Ali nekako tu još uvijek nisam siguran šta ću da radim, ali za definitivno prve tri imam dobru ideju. Ovo je odličan video da vam kažem i da imam sada Instagram isključivo za knjige i generalno za YouTube. Moj profil vuckovic.petar će da bude moj onako privatni profil, mislim privatni za sebe. Tako da tu neću više nešto da izbacujem vezano za knjige. To će biti na mom profilu Petar VUCHKOVIK, kao i naziv mog YouTube kanala. Tu ću da ovako pravim neke update-ove i sve to na storijima, da izbacujem slike knjiga. Da li su slike dobre? Nisu. Ali, nema veze. Počet ću od... Da, prve organizacije, već imam neke stvari koje želim, tako da... Ok, ću prvo ću da vam pokažem, pa ću da ih stavim i onda tako u krug. Mislim da će tako da bude. Počet ćemo od prve police na levoj polici. Ovde će da mi stoje knjige Harlana Cobena. Imam, čini mi se, 12 njegovih knjiga. Na ovoj polici mi stoji i slika koju je moja sestra meni naslikala. Ona je svojevremeno naslikala ove žice, telefonske žice. I meni se to toliko svidjelo, ona je jednog dana odlučila da mi je ovo naslika. I prosto je prelepo, kupio sam i RAM za ovu sliku. Kako čini mi se da ide uz ovu knjigu koja mi je tu najupečatljivija na ovoj polici, tako da mi je nekako to odlično. Da li se ovo vidi? Da, vidi se. Na kraju će da bude njegova jedina tvrda korica na srpskom jeziku. Pa će onda da idu njegova novija izdanja. Mada mi tu, na ovoj polici će biti još jedna, kako se zove, Dečak iz šume. Onda ide ova knjiga, koja stoji ovako. Onda idu njegova starija izdanja, će biti položena. I onda ide slika moje sestre. Ukoliko čujete neko čekićanje, to su moje divne komšije koje već dve nedelje otprilike
buše, čekićaju i onako, ceo dan to rade, čak i dok radim. Baš uživam. Tako malo nam gase vodu zato što sređuju svoje WC. Vrlo lepo živeti u ovom periodu u ovom mom stanu. Ok, druga polica, to jest prva polica u sredini je za Cassandra Clare. Ja ovdje imam neke knjige koje još uvijek nisam isholovao, to će da se desi do kraja godine, jer pogledat ću sve knjige koje sam kupio ove godine u eventualno 3 videa možda. E sad treba naći nju. Aha, ajde. Prvo idu njene dve knjige iz Public Practicum, jer su one najveće. Zatim ide serijal Instrumenti smrti. Zatim ide Tales from the Shadowhunter Academy, inače ovo je cigla od knjige, znači obožao je. Ona ide tako da se vidi, paklene naprave. Preko nje ide The Bane Chronicles. I na kraju The Shadowhunter's Codex, koji će da ide kao malo nakrivo. I to je ta polica. Sada čujete i neke radove napolju. Ovo zovem ne polica J.K. Rowling, nego polica Harry Potter. To moram da budem jako jasan, da je isključivo glavno ovu policu kao policu Harry Pottera, jer smo se dogovorili da nismo više ljubitelji J.K. Rowling. Fantastične zveri Bojanka. To ide otprilike ovako. Ne znam, vidjet ću u zavisnosti od knjiga. Svi znate Harry Pottera, ne moram da vam pokazuju. I da, i ukruto dete. Nego ću stajem na kraj. To je treća polica. Na njoj imam ove čokoladne parice, koje su sigurno već ubuđale, ali nema veze. Ne mirišu. I imam bedž ukleto dete koje sam dobio u nekom od paketa. I to je ta polica. Sad se vraćamo na levu policu. U drugom redu, ali koliko lupaju čoveče, nam se da čujete. Zato što je ovo moj život zadnje dvije nedelje. Biće mi malo čudno kad ih nema više. Na ovoj polici idu fantastika. Književnost je za mlade, i ovdje će da bude tako, i ovdje će da bude tako, samo što će da budu od 3 različitih izdavača. Aleksandra Bracken, Viktorija Švab. Ovo mi je danas stiglo, bit će u holu. U holu. Maggie Steve Water, imam na dvije police, to je zabavno. Smrtonosne mašine od Filipa Riva, to je također stiglo danas. Da, mislim da će imam mjesta. Nadam se. Kendra Blake. I dva serijala Lainey Taylor. I da, i zanemarite moj izgled, danas sam u haosu, probudili su mene, ali nema veze. Ovdje će da idu knjige Urban Ritza. Jesse Andrews, Victoria Aveyard, James Dashner, koji isto ima zanimljivu istoriju, Alvin Hamilton, Veronica Roth, Marie Lu, Leigh Bardugo, Taher Mafi, Pierce Brown, Marissa Mayer, Ali Kondi, još jedna Maggie Steve Otter,
Scott Westerfeld, J.K. Doherty, da. I Vampirska akademija. Ok. Imam prve dve. Moram malo pauzu da napravim. Dobro, malo sam sada spustio. Sada ide treća polica i čini mi se vidi četvrte police. Treća? Četvrta? Da, vidi se. Dobro. Treća polica sa leve strane će biti za stripove. Prvo ide Monstru mesa, prva tri toma. A ne, dobro. Pa onda ide Saga, šest toma. Ovo je baš teško. Zatim ide Okružen mrtvima, prvih 13 tomova. Nakon toga idu Mange, Uzumaki i Beležnica smrti, prvih 5, ali bit će ih još. I sada ovde idu Šarene knjige koje su kao, imaju zanimljivu grafiku, pa sam ih zato stavio ovde, ali morat će da nađu neko novo mesto uskoro. To je Catherine Arden, Holly Black, Ransom Riggs i Patrick Ness. U sredini će biti moje enciklopedije, rečnici, udžbenici, naučni časopisi. I sad mislim u centru da delo kao da sam pametan, što u mnogim situacijama nisam. Ovo već imam duže vreme, ali pričat ću malo više o ovome u nekom mojih holova. Ovo je Britanika u 10 tomova, ovo sam doneo iz Ćuprije. Da, pravit ću cijel bookshelf tour gdje ću da sve detaljno pokazujem, ali u ovom trenutku samo pravimo reorganizaciju, da znate. Zatim ide Leksikon stranih reči i izraza. Ovo je najvrednija knjiga na mojoj polici. Zatim Istorija sveta, ovo mi je nekada držalo telefon za snimanje videa. Onda idu Glagoli i gramatika italijanskog jezika. Zatim dva udžbenika za italijanski jezik, za osnovni i srednji nivo. Moja dva naučna časopisa koja sam dobio na fakultetu. Da, i ovdje stoji moja razglednica iz Nice koja je trebala da bude poklon za nekoga, međutim nije. Iz određenih razloga. Tako da sad imam lijep ukras koji se slaže sa cijelim konceptom. Na drugoj polici ide druga razglednica koja je također trebalo da bude poklon za nekoga. E sada što se tiče treće police na desnoj strani, još uvijek nisam siguran šta sam ja zapravo hteo. Imam neke ovde podele, ali nisam siguran što hoću ovde da stavim, tako da u ovom trenutku ćemo da preskočimo treću policu na desnoj strani i preći ćemo na četvrtu policu na levoj strani. Na ovoj polici će biti Vulkanove knjige za odrasle, tako da imam malo fantastike, malo trilera, malo istorijske fikcije, malo svega. Prvo ide Sergej Lukjanjenko. Još malo fantastike. I onda polako ali sigurno prolazimo u trilere, nisu baš sve trileri. Ali ima razne neke stvari, malo istorijske fikcije, još trilera, ima Big Little Lies,
Paul Hawkins, Donato Carisi, svašta nešto. I tamo gde rakovi pevaju. Ovdje mi fali jedna knjiga, to mi je kod drugarice, tako da će to da ide ovde. Jer ovdje ima malo više mesta, ali mislim da ima mesta za dve knjige, čini mi se. Stavit ću je ovde. Da, ima tamo mesta za još jednu knjigu. Četvrta polica ovde će biti za dečje knjige. Imamo Percya Jacksona, Philip Pullman, Cassandra Clare i Holly Black. Idu moje bojice. Jedna igračkica iz McDonald'sa, pošto je kao dečija polica. Koliko se to vidi? To. I razglednici iz Rima. E, ovde su mi uglavnom fantastika. Tako da ide prvo Brandon Sanderson. Cami Garcia i Margaret Stoll. James Frey, isto ima zanimljivu prošlost. Dee Shulman. Stephanie Garber, Lauren Oliver, Erika Johansson, Sarah Jamas, Samantha Shannon, Ernest Klein, stara verzija, prvi igrač na potezu. I to završava polica u sredini. Ok, imam ideju šta mi je dalje činiti. Vraćamo se na desnu policu, na treću policu. Ovdje će sada da mi idu takođe knjige od Lagune. Samo što će budu sa malo zbiljnijom tematikom. Ima par koje su kao teenage, ali su onako baš teške. I to će da mi takođe idu i trileri. Ok, imamo Celeste Ng, Margaret Atwood, Emma Donahue, Jaya Ashera, tako da možete vidjeti otprilike kako to ide. Kraljevac knjiga, Kirka itd. I onda imamo jednu koja je prelazna, zato što iz neke razlike je malo kraća od drugih. Moj OCD je baš tu radio. To je Muza. Muza. Koja ide tu. I onda kreću krimi thriller. Nespe, Fiona Barton, Sharila Penna, Sidney Tudor, moja omiljena Lisa Hilton. E sad, na četvrtoj polici ide književnost za mlade, ali u ovom slučaju iz Vulkana. Stavljam je ovde, zato što mi je ovde Vulkanov deo, pa kao da bude u istoj ravni. Ne znam, to mi je logika. Serijal pobednika. Saba Tahir, Neil Schusterman, itd. Kristen Bide, o kojoj imam cijel jedan video. I Lockhart, Karen McManus, blablabla. I stavit ću serijal Dinastije Medičijevih, jer nisam imao mesta na ovoj polici. Ovdje će da mi dođe još šest knjiga. Jer sam iskoristio još jednu akciju za... Ja mislim da je uglavnom bilo YA Vulkan. Tako da će to da ide ovde. I šest knjiga će da mi napuni, možda ne do kraja. Zato ću da stavim ovu vintage Coca-Cola flašicu. Tako da ovo šuk nije puno. Ali već razmišljam gde ću šta ostalo da stavim što mi stiže. Ostalo mi još dve police. I još mnogo knjiga. Tako da ja opet nemam mesta. Ok, malo sam vas pomerio. Sada mislim da mi je definitivno isečena glava. Možete evo tamo ovdje da vidite još koliko knjiga imam. Mada neki su mi za unhaul. Na ovoj polici ovde će da budu moji klasici i knjige na engleskom. I klasici na engleskom, tako da sam ih da to spojio. Tako.
Počet ću od džepnih izdanja, to je Sherlock Holmes. Zatim Jules Verne, dalje mi fale još 4 komada. Ide ne Gillian, nego Gillian Flynn. Zatim ima ovih klasika. Seka Doriana Greya, Veliki Gatsby, Velike su očekivanja, H.P. Lovecraft. Zatim ide Prelepa All the Life I Cannot See, ona će da bude u centru pažnje. Onda ovde ide Crven bana. Idu knjige koje sam dobio za odličan uspeh u srednjoj školi. Imam ih 4 inače, mada sam 2 poklonio, ne znam ni gde su. Ide Shane Dawson, koji je jako kontroverzan, zato ide skroz u ugao. Au. Ovo nije lako. A ovde će da idu uglavnom moje velike knjige i Daretine bele knjige, ako me razumete. Kuća listova. Illuminate fajlovi. Ovo je tako teško. I onda idu Daretine bele knjige. Ovo je uglavnom evropska književnost. Imam jednu iz Nigerije i jednu iz Južne Koreje. Pa će onda idu moje 2 knjige od Libre Bray, da bi imale visinu, da se slažu. Zatim ide Kazuo Ishiguro i Misery, Tvrdi povezi. I onda na kraju ide moj Tolkien. To! Sve su pune. Najgore od svega što imam ja još knjiga, tako da sada moram da sredim ovaj deo ovde. Okej, okay, bližimo se kraju. Shvatio sam da moram i ovde nešto da stavim. Konačno sam oslobodio nakon one gomile stvari. Ovde sam u smislu jednu dobru ideju, već sam isprobao. Sad ću samo kao da namestim, ali već znam šta ću. S obzirom da imam 2 velike knjige sa tvrdim koricama, stavit ću ih na krajeve, pa će onda da ide fantastika iz čarobne knjige, pošto ja nemam gde, pa će onda da ide fantastika iz public practicuma, koja nema mesta ovde, tu ide tu, pa onda ide Eurobook, pa ide Macmillan, Dereta, još darete. Nema vas. Dakle, znači ovo ide fantastika, pa onda idu malo priče o odrastanju i onda idu sada moje LGBT knjige. I onda na kraju ide malo Urban Reads, pa opet Dereta. Nisu baš sve, ali uglavnom jesu. Ja sam ovde nešto... Zasu. I na kraju ide još jedna... Molim, palo mi je na nogu. I da, ide posljednja knjiga sa tvrdim povezom i... To je ovde. I problem je što imam ja još knjiga, ne mnogo, ali sam odlučio da napravim jednu gomilu pored, na podu. Kao,
zbog neke estetičke vrednosti, ne znam. Ja ljudi ne znam za sebe u ovom trenutku. Samo ću vam pokažem. Imam ovo i imam ovo. Imam još neke knjige koje želim da ih se rešim. Tako da ću i njih da stavim gore. One će da budu naopako. Imaš nekoliko, dao sam sestri da ih čita pre nego što ih prodam. To je to. Dodao sam neke džumiđe, znači ima toga, ima toga, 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 i ovoga, i ovoga, ovo sam malo promenio, i ovoga, i ovoga, i ovoga, još toga, i još malo ovoga, i ovoga, i ovoga, ovoga, i na kraju ova. To je to? Hvala vam puno što ste bili na ovom zabavnom putovanju sa mnom. Ukoliko vam se svidio ovaj video, možete da ga lajkujete, a ukoliko vam sam se ja svidio, možete da subscribe-ujete ovde na moj kanal. Do sljedećeg videa možete da pogledate bilo koje od mojih drugih videa, a do tada kažite mi vi koliko vi imate knjiga na vašim policama. Ja ne znam tačno broj, ali ukoliko vi znate, volio bih da čujem. I to je to, hvala vam puno na pažnji i vidimo se, ćao!